idemo da kupimo nešto za doručak. A onda put Bitolja, granični prelaz, tu neki i onda pravac. Parka. Kupili smo doručak, sad možemo da idemo. Pravac Bitolj. Grcija, samo pravo. Propali. Se odomačio, propali. Дочь. Прошел сам македонскую и грчку границу, попил воду. Девойки су мало из-за мене. I nastavljamo. Pece mi je rekao da je mnogo lepo, evo ga, Kožani, Florina, Larisa, Atina, te se, dobro. Vigla se zove prevoj. Neću u četvrtu. Pa idem to da vidim. Svakako se nalazim s devojkama na isto mesto. Peć ako si me zajebu. Da bude ovako širok put do gore, kakve krivine, kako lepo. Sad ćemo da vidimo. Možda to pisalo da... Opa. Da ima mečke na putu.
sam ja zakasao. Brate! Ma najbolje još da uletim u kišu i da... sam ja uhvatio neku prečicu zato što sam na Google Maps stavio najkraći put. Ko što verovatno jesam. Već malo bolje dva. Duo vetar, mislim ovde ne, ali je oblačno, rekao. Samo mi još fali, dok sam namontirao kameru i to postao sam, znaš. Ovo, rekao, samo mi još fali da pokisnem, ali ovo je kao ona gross glockner da, da se penješ. A, tako da je... Aha. Dobro, ali vi ste, eno vidjeli vas i znakove za autoput, kožane i to. Da, da, da. Dobro, ništa, vidimo se na onom mjestu dole. Na navigaciju, popularizaciju. Tako je, pa dobro, ali gledaš ono gde... Pa da, evo, kako kožani pravo. Eto. Pa naravno, moram pratiti jedno i drugo. I tako. Ovde je 17, ovde je trenutno 17 stepeni. Sad ću da stanem ovde negde da... Sad ću da stanem ovde negde da... Ovo, da doručkujem. Nadam se da mi je... Da mi je ovo, kako se zove, evo je vigla. Evo neki parking. Ovde nema ništa. Ništa. Da nema, ali ima lep pogled. Ajde, čao. Baš, vidimo se, ajde. Ajde, čao, čao. Pa da nije da smo džabe dolazili. Koliko je 17 stepeni? Juj. To je to, to je bila vigla. Sad idemo na jezero Kastorija.
sad sam sipao kod Gravene gorivo, pre toga sam u Prilepu i idemo pravac Mecova. Nemam ništa, tu sam znao, to je sve. Dobro, let's go, idemo. Neće iz treće. Ili sam visini sad. A gore ima još ove planine. Thank you.
Marga Sivota, Marga Riti. Konačno more! Što lako miriš. Samo što sunce nije izašlo. Srećan put! S Bogom, maslinjaci! Yeah.
da uvek zatvorim kacigom, nego da, da otvori. A najjača stvar je što sam majicu natopio vodom i obukao sam i sad mi je toliko dobro, kao krenuo sam uključio. A osjećam da ću da se osušim do autoputa. To je to. Pravac ovo na 38 stepena. Ha, ha, ha.